kad padne maska, pa više ne može da se krije, da te onaj koga si volela nikad voleo nije. Posire sećanja na prošle dane i uspomene bližnjivo negovati. I nastane tišina i praznina. Bole dani u kojima tebe nije bilo. Produžiš kao ptica ranjena u krilo i strahuješ od dana budućih jer ne znaš šta ti se sprema. Jedino znaš da ljubav više nema. Ali to je samo u pesmi, ja verujem u ljubav. Miloše, hvala još jednom i vidimo se. Evo, Miloš je pripremio malo rakije da se ova promocija njegova obeleži. Možete, ko želi, na šanku pozorišta. Obije rakiju, a ovo ništa neki u odmah govori. Raspadno. Ćao.